Dobroveče, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar. Evo, večeras ćemo govoriti malo o aktualnim dešavanjima u našoj zemlji, malo ćemo govoriti i o situaciji u autonomnoj pokrajini Vojvodina, a naravno malo ćemo se i osvrnuti na stanje u Staroj Pazovi. I moj prvi gost večeras, kako je i logično, je gospodin Đorđe Radinović, predsednik opštine Stara Pazova. Dobroveče i dobro mi došli. Dobroveče, bolje vas našao. Kako se osjećate ovde kod vas? Lepo, kao i uvek. Evo, ja bih za početak da malo prokomentarišemo. Imali smo izveštaj Evropske komisije, dakle, o stanju u Srbiji. Verovatno pratite Naravno. komentare. Pohvaljen je gospodin Aleksandar Vučić za svoj ogroman trud da Srbiju prosto izvede iz stanja u kakvom je bila. Pa evo, jedan vaš komentar. Pa ovih dana zaista puno dešavanje, zaista jedna velike pohvale na račun premijera Aleksandra Vučića i zaista smo ponosni. Pre svega smo pripadnici njegove stranke i odnosno sledimo njegovu politiku. Ako uzmemo u obzir ovo što ste rekli, kako je MMF pohvalio premijera, a druga stvar, ovo što se desilo, neulazak Kosova u UNESCO, što je jedna Tako je, što velika je jedna velika pobeda, pobeda, da. prvi put da se tako nešto dešava, evo svedoci smo prethodnih ne znam koliko, možda i 15-20 godina, da nikada, nijednog momenta nismo imali, kako bi rekao, neku takvu odluku evropskih ili svetskih nekih organizacija da Srbija izađe kao pobednik. I to je zaista jedan veliki uspeh i moram da kažem, jedna velika borba kompletno srpske vlade, predsednika Republike i svih zajedno političkih aktera koji su ovog momenta na političkoj sceni u Srbiji koji su uspeli za to se bore. Ja sam zaista to posebno ponosan. Sve ovo su Da, veliki od rezultati. ukupno 34 poglavlja, pohvale su bile čak u 33. Ja mislim Jeste, da se to to do je sada, eto, izuzetno, da. nije I dogodilo. ne znam, mislim, ne postoje reči zaista, ali eto, kažem, jedan veliki ponos svih nas koji na neki način sudelujemo u radu premijera Vučića, odnosno srpske vlade, ali naravno pre svega našeg Svim premijera. nevernim Tomama, da, i opoziciji koja je stalno tu da kritikuje i Pa, prosto... znate kako, mi već u poslednje vreme zaista to je primetno i mislim da to polako građani prepoznaju i birači, odnosno, ali građani, kažem svi, mi se uopšte ne obraćamo pažnju na opoziciju. Kako gled, generalno, kako na nivou Tako Republike, je, države, da, vi ste tu tako da radite, oni su i tu mi da ovde u Staroj prosto Pazovi. Da, to je komentarišu, nama da. najmanje važno što priča opozicija, nama je važno da radimo u interesu građana, svesni smo toga, nemamo taj problem da uopšte razmišljamo o tome. Evo, ove nove informacije koje su stigle, dakle, da će posle godinu dana štednje, kako je premijer Vučić izjavio na konferenciji za novinare, konačno, eto, povećanje plate i penzija, dakle, prosveti 4%, zdravstvu 3% i vojsci i policiji 2%. I imamo i to povećanje, tako, 7.000 koje će dobiti Prosvetari. prosvetari i eto, dakle, i to je ispunjeno. Pa jeste, mislim da građani treba shvate, svi ovi ljudi koji su obuhvaćeni povećanjem, da budu zadovoljni, to je prvi korak, ali jedan veoma stabilan. Premijer Vučić priča stalno o tome. Mi smo, znači, došli u jednu situaciju da stabilno, da možemo da povećamo platu. Najlakše, ali najgluplje i za građane i najlošije po državu i po građane je bilo da smo povećavali plate, stvara inflacija, da znate kako je to bilo ranije. Svi to znamo. Samo ko hoće iskreno i realno da prizna, ko neće da prizna. Mogla je i svaka vlast možda štampa novac i da povećava plate u javnom sektoru, ali šta to znači? To znači mnogo teži život za građane i mnogo gora i teža situacija za državu. Da, ono što je premijer rekao, prosto mora da se radi da bi se došlo do ovoga Naravno, i moramo da onoga. budemo strpljivi, da radimo korak po korak, ali mi smo ovo su veliki dani za Srbiju, ne znam koliko ljudi su uopšte da li su svesni, ovo je jedan veliki početak i veliki koraci, prvi koraci, teški koraci, kao malog deteta kad uči da hoda. Tako je, kažu da Srbija sada u regionu stoji bolje od ostalih. A u svakom smislu To Srbija je je lider ono što... regiona i to se vidi na svakom koraku i u svakom pogledu. I opet kažem, vraćam se na ovu odluku da Kosovo ne uđe u UNESCO, znači to je jedna velika To pobeda, je velika dokaz da se pobeda, ida da. poverenja u vladu Srbije, u vlast u Srbiji. Kao i na izglasavanje, tako, rezolucije o Srebrenici, imali smo to u prethodnom Naravno, to periodu, je, onda onu naravno, migrantsku da. krizu, odnosi sa Hrvatskom, gde je premijer pokazao ovako jednu vrlo mudru Jeste, politiku. to Ne su znam da li se sve, slažete ma sa naravno, mnom. velike pobede premijera i politike vlade, odnosno politike koju vodi Srpska napredna stranka i premijer. Evo sada Imamo ono... niz takvih stvari, eto, prosto, eto, malo počinjemo već da zaboravimo neke stvari, zato što se dešavaju u nizu jako mnogo toga i često. I danas poseta premijera Vučića Srebrenici, Srebrenici, ponovo, sjajno, da. mislim. Koliko će to biti dobro prihvaćeno u Evropu i sveti, tek ćemo videti te rezultate kao što su ovi sad rezultati. Ta politika pomirenja, politika
politika da se razmišlja o životu, o sutra, o boljoj budućnosti svih nas u regionu, to su rezultati te politike da počinje Evropa i svet i velike svetske zemlje nam veruju. Da, evo već u svetu se kaže da je premijer ključni političar na Balkanu, dakle, to je stvarno izjava... To je evidentno, mislim da to je više svima jasno i evidentno, bez obzira što neki se na to ljute kao što je premijer Hrvatske, ali jedna stabilnost politička i uopšte u regionu nijedna država nije toliko stabilna politička kao Srbija i premijer Vučić, nijedan premijer, niti jedan političar u regionu, a i šire ne uživa toliku podršku građana i birača, dakle, to je jedna velika politička stabilnost i to je sve važno da mogu da se ispravna politika vodi i da se ovako uspešno radi. Evo, on je u emisiji Ćirilica, ako ste gledali, pre neki dan izjavio da će vlada sada raditi na renoviranju škola i bolnica. To je ono što je stvarno problem bio u Srbiji. Pokazao je čak i jezive fotografije nekih bolnica, posebno na jugu Srbije. I ono što i vi radite ovde u Staroj Pazovi, eto, sada će se prosto raditi. Jeste, mi smo, ja prosto mogu da kažem, ja sad sam ponosan na rad nas ovde u Staroj Pazovi, zato što ovo o čemu sada premijer priča, mi smo počeli od prvog dana preuzmanja vlasti. Renovirali smo sve seoske ambulante koje su bile u jako lošem stanju. Znači, možemo da pričamo o čitavu emisiju koliko smo uložili u zdravstvo. Da, da, ali ćemo imati dovoljno vremena prosto da kažemo. Koliko u izgradnju novih vrtića za najmlađu na našu populaciju. To je vrtić u Novim Banovcima koji je obećan 2012. kada ste vi došli na vlast, to je završeno. On je davno završen. On ima 800 kvadrata, ali tako koliko dece sada ima tamo? 200 dece trenutno je u tom vrtiću, ali mi završamo i dane vrtić u Belegišu, čije kapacite 120 dece. I naravno imamo proširenje planom sledećeg godina proširenja vrtića u Stare Pazove, odnosno ove godine smo iznajmili prostorije. Prosto rečeno, ove godine po prvi put, a ja dugo sam u lokalnoj politici, u Staroj Pazovi sva deca koja su želela su upisana u vrtić, odnosno čiji su roditelji želeli. Dakle, nema niko ko je nije bilo uslovljavano niko da li oboje rade, ranije bi uslov da oba roditelja rade i tako dalje. Ovog puta su upisana sva deca koja, mislim, svi god su to i u ovim okolnim mestima i sva deca su upisana. Pomenuli ste ambulante, to nisu samo, dakle, ambulante u selima, to vi ste i ovde, ali tako, na... Jeste, Dom zdravlja u Staroj Novoj Pazovi. U gradu renovirali. Da, da, dosta toga smo uradili, pa što tiče zdravlja posebno bi istakao i pohvalio i bivšeg direktora Doma zdravlja i sadašnjeg i njihove saradnike u Domu zdravlja, doktora Filipa, doktora Kaća, koji su radili na tom. Mi smo otvorili pre jednu godinu i po dana, čini mi se, odelenje za dijalizu naših građana u opštini Stara Pazova. To je ranije bio veliki problem. To je nešto sasvim novo, da. Jeste, to je bio problem zašto su se moralo ići u Sremsku Mitrovicu. Znamo da Sremska Mitrovica nije blizu i da se dugo putuje i da ti građani, ti ljudi koji idu dijalizu provode gotovo ceo dan u vožnji dok odu i dok se vrate, a znamo i da veliki broj njih ide svaki drugi dan dijalizu i to je veliki problem. I mnogo opreme za zdravstvo smo kupili, mnogo vozila, 4 nova kombija, 2 za dijalizu, 2 za hitnu službu. Evo, ovih dana smo kupili rengen aparat najmoderniji, 6-7 miliona dinara košta, pardon. Tako da ljudi ne moraju da idu tako u Beograd ili u Novi Sad. Kupili smo 2 ultrazvuka, jedan modern u Novoj Pazovi pre neki dan koji je negde skoro 3 miliona dinara. Tako non stop, više sam i zaboravio sve to, ali to je ono o čemu je premijer pričao i ono što mi u stvari radi. Mi znamo šta premijer želi, kako da radimo mi koji smo njegovi saradnici. Upravo tako, nakon kako on radi na Republici, to se preslikava ovde polako na lokal. Kažite mi, vi ste mislili o policiji? Rekli ste mi da ste čak i njima kupili ili tako vozila. Kupili smo policiji našoj ovde u Staroj Pazovi 6 novih automobila. U principu sve su Škode, Rapid i Oktavije, tako nešto, jako dobra vozila. I kupili smo još neke delove opreme, kao što su panciri, što je bilo jako zanimljivo da su imali jako lošu opremu, a jako ozbiljne akcije i da se ti ljudi izlažu opasnosti da izgube život. I onda smo se odlučili, naravno, to je skupa oprema koja je baš komplikovana, kao bih rekao, adekvatna za teške te situacije kada policija radi neki teži posao. Mi smo kupili 8 pancira, tako da 8 ljudi mogu da se zaštite ako idu neku ozbiljnu akciju. Kao što ste rekli, teško je sad nabrojati sve što ste uradili. Ja znam da vi ne volite da se vraćate na ovaj period kad ste preuzeli vlast, zato što ste zatekli dugo 10 miliona evra, koliko se sećam. Pa, otprilike, da. To je tako rešeno sada, to više ne postoji problem. Jedino krediti koje smo zatekli, koje servisiramo redovno, ali to isto mogu se pohvaliti.
da ni jedan kredit, znači ni jednog dana nemamo za ostatka, da se redovno servisiramo. Imamo negde oko 5 miliona eura kredita, što je isto velika obaveza na mesečnom nivou. Ali sve to servisiramo, uspevamo. I evo, imamo veliki broj investicija po svim našim naseljenim mestima. Pa, to sam htela da kažem, za tri godine, znate koja je prva asocijacija kad ja kažem Stara Pazova kad pričam sa nekim investicije? Eto, znači, došli smo do toga da Stara Pazova bude poznata upravo po investicijama, 4 industrijske zone, jel' tako? I koji su to ključni investitori koji su došli ovde, evo da kažemo? Pa, ključni investitori su belgijska kompanija Deleuze, nemačka kompanija Lidl, francusko-nemačka kompanija Straight Nova, Skanija, Švedska, možda ću nekog izostaviti, nemački obo, Betterman, tako dalje i tako dalje. Govorimo o stranim kompanijama. Veliko proširenje naših domaćih kompanija, Milšpeda, Mediusa i tako. Zaista jedan, osetio se jedan napredak, ali prosto sve je rečeno rečenicom da od 2020. godine do danas u Staroj Pazovi se, evo, gotovo 4000 novih radnih mesta otvorenosti. Također što sledeće godine očekujemo, evo Lidl je počeo izgradnju svojih objekata, očekujemo otvaranje još negde, naredne godine još negde oko 1000 novih radnih mesta, tako da ono kako smo rekli u početku negde, se sećam da sam pričao 3 do 5 hiljada radnih mesta, mi ćemo postići onu višu cifru, bit ćemo blizu 5 hiljada novih radnih mesta, što je neverovatan uspeh. Investitori su ovde zadovoljni uslovima, ovde radi Kancelarija za brze odgovore. Jeste. Ja mislim, pored vas još u Kruševcu radi jako dobro ta Kancelarija za brze odgovore i oni su, dakle, zaštićeni, jel tako, kada dolaze, sve je čisto, ne moraju da se plaše da će... Da imaju neki problem. I ono što je najbitnije kod vas su ovde infrastruktura, investicija, tako i socijalni program. To su tri neke stvari na koje ste vi obratili pažnju i fokusirali se. To smo pričali. I znate što kažu vaši saradnici? Da, 2012. Kažu da vi sagledate problem iz svih uglova, da prvo 10 puta merite, jednom sečete i to je u stvari možda ključ vašeg uspeha. Pa jeste. Pre svega moram da kažem i da pohvalim moj tim i sve moje saradnike, da ih ne nabrajam, koji rade sa mnom. U principu ja imam jedno veliko poverenje u ljude koje odaberem i sa kojima radim. I nisam uopšte neko ko želi u svemu da učestvuje, ali ovo kako ste rekli, sve dobro sagledam, dogovorim se i onda završavam priču, tada se kreće da se radi. To bi možda bio neki recept, jel tako, za ostale predsjednike opština koji imaju problem. Ja mislim da da, ali verujte, niko ništa ne može sam. I moram da kažem, sada i bez direkcije za izgradnju i bez mojih pomoćnika koji brinu investiciju, bez kancelarije za lokalni ekonomski razvoj, bez ove kancelarije za brze odgovore, bez mog kabineta, bez svih saradnika, nikada ne bi nikada mogao biti ovoliko uspešan, niti naša opština i niko ne može sam. I zaista mora da se stvori kako premijer Vučić na nivou države ima jednu veliku političku stabilnost, isto slična je situacija u Staroj Pazovi. Velika politička stabilnost, poverenje u saradnike i rad. Da, sada je tu jedan dobar ambijent, zaista, posle toliko godina. Eto, pomenuli smo investicije, ali moram da vas pitam koliko ovde i radi privatnih radnji, zanatskih, da li i oni imaju neke posticaje za razvoj? Jeste, veliki broj. Pa mi imamo negde oko 1200 preduzeća na teritoriju opštine i oko 2500 zanatski radi, zanatlija, odnosno preduzetnik. Mi smo imali, imamo projekte svake godine i ove godine, za narednu godinu posebno pripremamo da ćemo 200 najmanjih zanatski radnji dobiju donaciju od 50.000 dinara nepovratnih sredstava za, ali to se radi o frizerskim salonima, o kafićima, o gostima, o tako dalje, o tim onim najmanjim zanatskim radnjama, gde njima taj novac oko 500 eura nešto znači da kupe nešto od nove opreme i tako. Tako da ćemo nastaviti, kažem, ove godine smo imali 50 preduzetnika, odnosno zanatlija koji su konkurisali i dobili ta sredstva. Sljedeće godine računamo da ćemo opredeliti za 200 zanatskih radnji, odnosno zanatlija, da im pomognu sa 50.000 dinara. Nepovratnih sredstava. To je lepa vest. Ali evo moram da pomenem i tu čuveni problem sa kanalizacijom koji postoji u Staroj Pazovi već duže vreme. Znači vi negde oko 30 miliona, jel tako, je opredeljeno evra, jel tako, za završetak projekta i on je po principu javno-privatnog partnerstva, ako se ne varam. Pa možete samo da objasnite malo ovako građanima šta to zapravo znači. Zanimljivo je da u ponedeljak je otvaranje tendera. U toku je, znači, međunarodni tender koji je raspisan pre sada već koliko on trajao, 50-60 dana, gde su imale mnoge strane firme mogućnost da se prijave na tender
imamo najzainteresovanije, pošto smo produžili rok zbog posebnih nekih pitanja koje su postavljali mogući investitori. Imamo, ostale su u igri dve najzanimljivije kompanije. Jedna je kineska, jedna je danska. Ne mogu mnogo da pričam, jedno pitanje je tender, zaista, ali niti imam sva saznanja. Međutim, prosto u pitanju je javno partnerstvo gde će investitor investirati, izgraditi kanalizaciju na teritoriji cele opštine. Znači, do sva idejni projekti koje smo mi radili, i ovo je jedan posao koji je trajao, verujte, negde oko 2,5 godine, gde smo mi uradili idejne projekte za svaku kuću koja postoji na teritoriji naše opštine, da može se priključiti na kanalizaciju. Znači, taj investitor će u naredne 3 godine sada i taj uslov boduje se koliko je trajanje celog projekta, odnosno izgradnje. Ali minimalni rok je 3 godine, maksimalni 4 godine. Verujemo da će se postići taj minimalni rok, da će ona, ali da kažemo od 3 do 4 godine, u zavisnosti, kažem, koji investitor da kakve uslove, jer to se boduje. Isto tako i priključak će iznositi oko 1000 eura, ali je od 36 do 60 rata. Opet zavisi koliko će investitor, to ćemo vidjeti u ponedeljak kada otvorimo tendersku dokumentaciju, ko je dao najbolje uslove, jer ti uslovi se boduju negde, naravno i cena koja je najvažnija, odnosno taj iznos koliko kanalizacija košta. Još što znamo iz studije izvodljivosti, to je da će koštati kanalizacija kada se korisnik priključi onoliko koliko košta voda. Znači, svako može da zna otprilike koliko trenutno plaća vodu, a mislim da trenutno prosečno domaćinstvo u Staroj Pazovi plaća vodu, ajde, negde oko 600 dinara. Toliko će plaćati kanalizaciju uz priključak koji će biti, eto, 20-ak eura na mesečnom nivou. To su neki podaci koji su bitni. Investitor je 20 godina korisnik, znači ima obavezu da održava kanalizaciju i posle 20 godina kanalizacija ostaje opšte, odnosno našem javnom preduzeću. I rekli smo za 2 godine se očekuje završetak, jel se tako rekli? Za 3 godine. Za 3 godine. 3 godine se očekuje. I to je realno, da, nema ono obećanja, bit će, ne znam, za godinu, znači realno 3 godine. Ne, potpisuje se ugovor i to je potpuno jasno. To su, posle su u pitanju kamate, zate čuda nekako. Ja uopšte ne vjerujem da mogu doći u pitanje. Sami ti će opštine postati još atraktivnija za investitore kada se prosto završi to. I za investitore smatramo, a i za dolazak građana da žive u Staru Pazu, pošto eto, tu je Beograd jako blizu, glavni grad, velike su tamo. Mislim, malo se teže živi, velike se obaveze i očekujemo da će to biti i da će to privlačiti građane da žive u Staroj Pazovi. Sad ono što je meni interesantno, i neki ambasadori su čak hvalili Staru Pazovu, je li tako, i pozivali investitore da dođu ovde. Mnogi ambasadori. Možete malo o tome da nam kažete. To je interesantna priča. Zapadnoevropskih zemalja, pa naravno nemački ambasador, posebno gospodin Virhajv koji je otišao pre mjesec dana. I njegovu smo veliku podršku imali za dolazak nemačkih investitora. Austrijski ambasador isto tako za dolazak IMAX-a. Zaboravio sam da napomenem IMAX kao veliku kompaniju koja je počela da gradi, gde je njihova jedna hali Schenker, velika nemačka kompanija koja je država nemačka većinski vlasnik, što je jedan od najvećih špedicija uopšte u svetu, u Evropi. Tako da sa svim zapadnoevropskim ambasadima saradnju, a mislim da moram da kažem jednu stvar, opet vraćam se na ono da je važan tim. Moj savjetnik samo za te odnose sa ambasadama stranim u Beogradu i našim ambasadama po zapadnoevropskim zemljama i sa investitorima iz Evropske unije, gospodin Božinović, koji je dugogodišnji diplomata naše države, bio negde oko 30 godina je radio diplomatiji. Među ostalog bio ambasador u Austriji, u Beču, bio ambasador u Nemačkoj, bio u Briselu, bio u Budimpešti i tako dalje. I on je otišao u penziju, a naše su građani na ovde Surduka i ovako je izrazio želju da pomogne celoj ovoj priči. Pošto je doživeo i neke stvari od prethodne vlasti kao ambasador u Nemačkoj i Austriji posebno, kada su te neke kompanije imale ovde velike probleme, i sve to sabravši, videvši kako se radi od kad smo mi došli i posle nekih godina dana iskazao je želju i dogovorili smo se i evo sad on to radi. I zbog toga nam je, kažem opet, najiskrenije, to je ta saradnja, zbog toga nam je i lako da dođemo do zapadnoevropskih ambasadora u Beograd, zato što imamo saradnju sa velikim, kažem, diplomatom iz Srbije. Nastavit ćemo da pričamo o uspesima vašim u Staroj Pazovi i samo napravimo ovde pauzu i da pogledamo reklame.
Dobar večer još jednom, ako ste od ovog trenutka sa nama. Evo pričamo, dakle, o uspesima opštine Stara Pazova. Pomenuli ste nemačkog ambasadora i kako je dao dobre preporuke za Staru Pazovu. I vi ćete sa Nemačkom imati, jel tako, sa jednom pokrajinom novi projekat, reći o pogonu za prečišćavanje otpadnih voda. To je sad nešto sasvim novo. Pa nije novo, ali je to traje već nekoliko meseci u kontinuitetu i već neki prvi ovaj... Prve neke dokumenti su napravljeni. Pokrajina Baden-Württemberg, jedna od najrazvijenijih pokrajina u Nemačkoj, pogotovo što tiče zaštite životne sredine. Zanimljivo da su u toj pokrajini pobedili zeleni, da je premijer iz stranke zelen. To nam govori koliko se vodi računa o životnoj sredini. Mi smo sa Ministarstvom za energetiku i zaštitu životne sredine imamo potpisan memorandum o saradnji i prvi dokument, kako sam rekao, pred feasibility studiju upravljanja otpadnim vodama, nam je platilo to ministarstvo na institutu ISVA u Stuttgartu, gde je urađen taj prvi dokument, upravljanje pred feasibility studiju upravljanja otpadnim vodama u opštini Stara Pazova. I sada taj projekat ide dalje, treba se radi studija o izvodljivosti i opravljanosti, se uradi studija i posle projektna dokumentacija prečistača otpadnih voda. I ako se ne varam, to će oni da finansiraju, tako to studiju? Pa deo, evo sada imamo dogovor da 50-50% finansiramo ovu studiju izvodljivosti i posle toga, znači, projekat imamo, posle toga ćemo se dogovarati oko izrade projektne dokumentacije, odnosno projekta prečistača. Negde je oko 200.000 eura košta ova studija, to su ozbiljne stvari, ali nekako sve to radimo paralelno da bi 2018. 19. godine, od pre 2020. godine, završili izgradnju kanalizacije, ali i tada već, mi očekujemo da ćemo sledeće godine, 2016. godine, završiti ovu studiju i da ćemo krenuti u izradu projektne dokumentacije za izgradnju prečistača. Tako da bi bili spremni, kažem, krajem sledeće godine, 2017. godine konkurišemo kod fondova Evropske unije, jer to su sredstva koja moramo tražiti na tom mestu. Tako da kažem, taj posao nije profitabilan, taj prečistač što nije profitabilna priča. Druga je priča sa komunalnim otpadom, zato što tu ima interesa i profita. I to je mnogo lakše rešiti. Ali mi očekujemo sa dokumentacijom koju ćemo uraditi sa ministarstvom pokrajine Baden-Württemberg, sa njihovim univerzitetom u Stuttgartu i sa univerzitetom, sa profesorima sa tog univerziteta sa kojima već sarađujemo, da ćemo sigurno 2017. godine uspeti. Zato što određeni profesori koji sada su sa nama već sarađuju i koji će biti deo naše komisije, tenderske za odabir projektanta i kasnije izvođača, su i u komisiji u Briselu za odobravanje tih sredstava. Mislim, jedna povezana priča, jedna velika podrška Nemačke vlade pokrajine Baden-Württemberg na ovom projektu. Pošto htela da kažem, kakav paradoks, sa pokrajinom Nemačke imate sjajan odnos, a sa autonomnom pokrajinom Vojvodine, što bi bilo logično da imate, nemate tako nikakvu saradnju. To je prosto nevjerovatno. Ma, zaista, prosto više nemam ni snage na priču, ovo je jedna velika bruka i sramota da neko kao premijer Partić prosto muči ove narode i ove građane, da neko ko ima 2-3%, 5% glasova... Da, 4% na teritoriji opštine, je li tako, Stara Pazova? 2014. godine. 14. da parlament, a 60%, je li tako, Srpska napredna stranka. I znači, prosto je nemoguće i neverovatno koji je nemoral u pitanju da premijer Partić ne želi da dozvoli izbore, jer prosto je evidentno da ovi rezultati govore zaista. Ali šta nema to, šta je tu je, čekamo, sad su izbori svakako blizu. Više neće biti odlaganja i ne da očekamo, nego sam siguran potpuno. I sada sva istraživanja, ono što mi radimo na terenu i što vidimo, govore da u Vojvodini više Bajtić nema nikakvu podršku. I vama kao lokalna samouprava je potpuno blokirana, je li tako, bilo kakva pomoć od autonomne pokrajine, ako pokušate da razgovarate sa njima, sa sekretarijatom za poljoprivredu, na primer. Eto, ovih dana Pajtić izjavljuje kako Srpska napredna stranka prodaje državnu zemlju, a u stvari upravo Demokratska stranka je ta, ako sećate, koja je Srpska seljaka dovela do prosječkog štapa. Mi nikakvu saradnju nemamo. Imali smo sreću da oko ovih investitora i oko tih, da smo rešili te industrijske zone na vreme, da su bili rešeni ti planska dokumentacija i to, i da pokrajina nije bila u situaciji ništa nas blokira. Inače, sam siguran da bi nas blokirala i da bi nam gledala što više da omete rad, a ne da pomoći. A više investicija kod vas nego u celoj pokrajini? Pa evo, reći jedan podatak, ovo je zanimljiv podatak, koji je da njihova najuspešnija opština Inđija, koja je naša komšijska opština, naravno, evo, mi imamo zvaničan podatak, 1700 ljudi iz Inđije radi u Staroj Pazovi. Mislim da taj podatak sve govori.
I Stare Pazove jako mali broj, ne znam da li uopšte neko radi u Inđiji, a kažem je ovog momenta negde u 1700 ljudi, tačnije 1690 nešto radi u Staroj Pazovi. Znači da, i pored toga što su oni miljenih pokrajine, puno ljudi se doselilo. Nekde oko 20.000, je tako? Jeste, pa je ovog momenta, mogu da kažem da u ovog momenta u Staroj Pazovi, na teritoriji opštine, trenutno izgradnji 600 stanova. To govori isto koliko je zainteresovan za kupovinu tih stanova, da postoji za ti investitori. Tako, vi imate za različite kategorije stanovništva, stanove. To je ono što gradimo mi, sada to je i ova priča za ove ljude koji su još ostali kao izbeglice koje se vode, gde smo skoro potpisali ugovor pre neki dan, gde su donatori velike evropske zemlje, gde ćemo u Staroj Pazovi graditi 135 stanova, u Golubicima okupno 165 stanova za tu kategoriju. Imamo socijalni program, to je gde je naša stambena agencija OSA, grad iz gradu baš u Staroj Pazovi, sa 68 stanova koji su bez profita, gde će moći mladi ljudi da kupuju stanove, kojima je to prva stambena jedinica, a vrednost stana, ne znam tačno, mislim da će biti nekde oko 600 eura kvadrat, gde znači opština je dala zemljište i priključke i stanovi su po najmodernijim uslovima energetske efikasnosti građena je zgrada, tako da to bi daleko bilo skuplje da je na tržištu ti stanovi, ali to će biti, nastavit ćemo i sa tom praksom da gradimo sve u svemu, radimo sve u tom pravcu da što više ljudi dođe da žive u Staroj Pazovi, jer želimo sada, mogu da kažem i prvi put u sledećem mandatu, da Stara Pazova dobije status grada. I to je ono o čemu ćemo tek pričati, ali evo, samo moram da se vratim na ovo malo pre što sam rekla, verovatno pratite šta izjavljuje gospodin Pajtić, dakle da Vlada Republike Srbije rasprodaje zemlju, kad je reč o poljoprivredi, a mi znamo šta je rađeno, je li tako, prethodnih godina kada je reč o srpskom seljaku, kako je uništeno pre svega stočarstvo koje je jedna najbitnija grana. Ja sam neko ko je rođen i odrastao na selu i moji roditelji... I vi ste ostali i dalje da živite u Belegišu. I jako dobro znam ono o čemu pričamo i mislim da... I 4 mandata ste bili predsednik mesne zajednice. Jest, 4 mandata sam bio i ponosan sam na to. I ponosan na to da i sada na svim izborima prethodnim i od 2014. Napredna stranka dobila skoro 80% u Belegišu i zaista to govori i o svemu tome kako smo radili i kako ja radim. Ali htio sam kažem nešto drugo. U vreme vlasti Demokratske stranke, ono što je radila pokrajinska, pomenuli ste to i sekretarijat za poljoprivredu, njihove sredstva nepovratna ili pomoć koju su pružali poljoprivrednicima, uglavnom su išli onim velikim veleposednicima, zemljoposednicima i to je sve bilo po principu kum, rodbinske veze. I opštine gde su oni na vlasti. Naravno. A maćehinski odnos prema opštinama gde je Srpska napredna strana. Ali je zanimljivo da se zna u svakoj sredini ko je taj, ne mogu da kažem miljenik, zato što tu su samo interesi u pitanju, ko je taj ko podeli taj novac onim komu je dao i to je sve radost na taj način i mi to znamo i to tek predstoji otvaranje tih fondova pokrajinskih kada padnu sa vlasti. Verujem da je tu najveća korupcija. Sve se mora ispitati, Razvojna banka Vojvodine i fondovi za kapitalne investicije. Ja sam ubeđen da je tu najveća korupcija koja se desila. To je nešto strašno. I nevladini sektori u pokrajini koji su u stvari pod velom nevladini, a u stvari finansira vlada. A jadni poljoprivrednici, ovi najmanji koji sa najmanjim gazdinstvima koji imaju po 5-10 hektara zemlje, nikada nisu ništa ni videli. E to treba se promeni. Upravo mi planiramo sledeće godine kao lokalna uprava da odredimo određena nepovratna sredstva prema onim gazdinstvima koja imaju do 5 hektara zemlje. Jer o njima niko ne vodi računa. Tako je, i ne samo pokrajini, nego da se setimo i Dušana Petrovića i kad je bio ministar poljoprivrede i onih agrarnih stručnjaka koji su angažovani da pomažu seljacima. Tu je baš bilo onako dosta. Naravno, to je sve pod velom podsticaja, ogromna sredstva su bila dodeljena njihovim ljudima gde su oni to delili, vraćali i tako dalje. To je prosto... Ali mislim da je to poznato, to više uopšte nije nikakva tajna. Da, i još će se neke stvari... I ljudi prepoznaju u svojim krajevima, u svojim mestima ko su te ljudi. To se tačno vidi. U svakoj sredini nekoliko ljudi koji su odjednom uznapredovali, pokupovali velike količine zemlje, nove mehanizacije i tako dalje. Što je zemlji gde se onako teško živi. Što ide jako teško, što je gotovo nemoguće. Da, da. E sad, ono što je zanimljivo, vi se ne oslanjate samo na Republiku, to jest skoro uopšte vi sve prosto zarađujete ovde od investitora sami i nekako baš dobar odnos. Mi smo, mislim, zaista što se tiče
budžeta, sve ove investicije koje smo radili, radili smo samostalno iz svog budžeta. Tako da, mi trebali smo više da budemo naslonjeni na pokrajinu po prirodi stvari, jer mnoga sekretarijati jesu nadležni, pošto smo teritorijalno u Vojvodini, da je neka mnoga republička ministarstva nemaju nadležnosti. Mi smo uvek imali veliku podršku, ali zaista podršku ministarstva republičke. Ovo nije prazna priča, samo možemo setimo i svi gotovo ministri su bili u Staroj Pazi. I uvek bili pri ruci, bilo je nekih situacija kada smo novu industrijsku zonu otvarali, sećam se još ministra Bačevića i velike pomoći i tako dalje. Svi ministri, ministar Selaković je skoro bio, Nebojša Stefanović, isto tako. Imamo zanimljivo da to je jako važno, kad se pomenuo ministar Selaković, smo vratili osnovni sud u Staru Pazu. Da, priča sa osnovnim sudom. Jeste, prethodni period, to je strašna stvar. Ta neka vlast koja se tada ponašala tako, dozvolila je sebi da je to Stara Pazova koja je decenijama, stotinama godina, ne znam iz koje godine, iz 1800 neke godine je zgrada suda, je dozvolila da osnovni sud ne bude u Staroj Pazovi. Ali ste to i običali pred godinu da će mreža sudova vratiti sud u Staroj Pazovi? Mi smo osnovni sud u Staroj Pazovi vratili, osnovno tužila što vratili u Staroj Pazovi. Sada završamo, gradimo zgradu od 500 kvadrata novog suda, proširenja suda, gde ćemo napraviti jednu situaciju komotno da može se radi. Očekujemo u narednom periodu i deo privrednog suda da se preseli u Staru Pazu i Sremske Mitrovice, zato što prosto najveći broj privrednika je u Staroj Pazu, Inđiji i Pećincima, tako da ova sredina je logično, a sve je u Sremskoj Mitrovici i već imamo na neki način i pritiske privrednika da bi trebalo neko odelenje privrednog suda da bude u Staroj Pazu. I ono za što se vi zalažete, u stvari taj ravnomeran razvoj opštine, a negdje u program Srpske napredne stranke stoji taj ravnomeran razvoj inače na nivou cele zemlje, a evo to se i kod vas dešava na nivou opštine. E sad, što znači kad kažete ravnomeran razvoj, šta to praktično znači? Znači da, mislim, u principu sve je prosto i sve je samo kada ljudi žele tako da rade. Znači da svako naše naseljeno mesto, svaka mesna zajednica se razvija naravno prema potrebama građana. To zavisi od veličine. Evo uzećemo za primjer Belegiš moj, ali možemo i Vojku i Golubic i ta neka mesta, kažem, koje su neke srednje veličine. Belegiš je treće mesto, jedno od najmanjih na našoj opštini. Ali ako, kažemo, smo u Belegišu renovirali ambulantu, izgradili vrtić, imamo sportsku halu, izgradili smo, imamo uređen stadion. I turistički jako interesantno mesto. Jeste. Imate tamo neke retke vrste ptica, čini mi se, čak i mrestilište riba. Jeste, jeste. Bela čaplja. Jedna od retkih primjeraka ptica koji gotovo nema u Evropi. Ali, tako da, sada u Belegišu možda se živi zaista na nekom nivou normalnom kako i dolikuje. I vi planirate i dalje da živite tamo, nikako nećete da se preselite u Staru Pazu. Ne, tamo nam posto. Sad, ono što je meni još interesantno, vi dosta brinete o mladima. Pomenuli smo o renoviranju škola, ali imamo tu i kancelariju za mlade i skoro je bila nedavna posada delegacija Instituta za sport i mlade iz Portugalije. A to je sve u okviru ovog 9. regionalnog, ili tako, privrednog sajma. Jeste, jeste. E, kakvi su njihovi utisci i šta je ta poseta zapravo značila? Pa, ja sam kratko s njima razgovarao, zato što sam to prepustio, naravno, mladima. I izuzetni utisci, prije sklopljena već prijateljstva, planira se neke posete Portugali, tako što je jako lepo i ono što je važno. I, znači, što tiče mladih, mi zaista ulažemo puno u sport. Mi smo opština koja ima 71 sportski klub na budžetu opštine. I ako kažem da ove godine ćemo izdvojiti gotovo 1.000.000 eura za sport, znači negde preko 100 miliona, oko 120 miliona, znači za sport, za sve naše klubove, jer prosto teško je u ovoj situaciji kada nisu baš sjajni odnosi, jer da se ti klubovi snalaze, mi smo to preuzeli na sebe i one osnovne stvari finansiramo, znači prevoz, opremu, radili smo sva naša igrališta po našim selima ili mestima, uređivali smo sva fudbalska igrališta i evo završavamo sportsku halu, gradimo u Golubincima jednu lepu sportsku halu sa kuglanom i onda nam ostaje jedino Krnješevci kao jedno od najmanje naseljenih mesta koje nema sportsku halu i to je jedan veliki doprinos. Dobro, vi ste vezani onako emotivno za fudbal kao bivši fudbaler, je li tako? To je za vas posebno. I za druge sportove. Večeras imamo utakmicu, ako se ne varam, ženskog odbojkaškog kluba Jedinstvo koje igra u Evroligi, Evrokup, da, Kup Evrope
sa mađarskom ekipom igrao do Stare Pazove prvu utakmicu. I tako je Stara Pazova dobila ime da je to grad biznisa i sporta, ako se ne varam, sporta, tako kažu. Da. Oni su posetili, iz Portugalije delegacija posetila i kuću Fudbalskog saveza Srbije. Jeste, tako, i tu su imali neke ovako baš lepe utiske. Jeste, to, a to je zaista jedan objekat velepan. Da svi ljudi iz otprilike koji dođu u posetu Stare Pazove, mi se trudimo, ali eto koji su tako. I ministar pokrene Baden-Württemberg kada je bio u Staroj Pazovi, Franz Untersteller posete kuću fudbala i bio frapiran jednim takvim objektom. Čovjek je rekao da to ne može se vidi ni u Nemačkoj na svakom. Tako da, to je jedan zaista objekat kod kojim se mi ponosimo. Evo, ja moram da vas pitam, pošto smo već polako da privodimo kraju, rekli ste da očekujete izbore, ukoliko bi Srpska napredna stranka došla na vlast, kako će se živeti u Vojvodini? Šta vi mislite? Šta pa, jedan veliki posao, mogu da kažem, pošto evo, u Staroj Pazovi smo to doživeli, tako da kažem. Preuzimanje vlasti posle jedne loše vlasti, moram tako da kažem. Ne volim da pričam o tome zaista i zaista sam uvek mrzeo da za sve okrivljujemo ono ko je pre. Kao majstor kad dođe u kuću, pa uvek je kriv onaj koji je radio pre njega. Da, da. Ali ove, zaista jedna situacija koju smo mi zatekli. Bilo je mnogo neplaćenih obaveza. Nekako osjećalo se neko loše stanje. Mi smo taj put prošli, mogu da kažem, Stare Pazove i od jednog takvog nivoa gde smo bili potpuno negde zaboravljeni, umrtvljeni, napravili smo jednu ekspanziju. Privredni razvoj, sportski razvoj, kulturni razvoj. Tako da, počeli smo renoviranje domova kultura u Starim Banovcima, u Stare Pazove pozorište. Renoviramo u Vojki, Dom kulture smo renovirali, renovirat ćemo sad u Novim Banovcima. Znači, prosto jedna ekspanzija razvoja i osjeća se to. Ono što Demokratska stranka radi pred izbore, Srpska napredna stranka radi na početku svog mandata, od prvog dana. Tako očekujem i stiče pokrajne vlade, odnosno kada preuzme napredna stranka pokrajinsku vladu, očekujem isto tako jednu ekspanziju i veliki broj opština i gradova da krene se razvija, da krene ovim putem. I da se otvorimo prema stranim investitorima, a i domaćim. Nikada ne treba zaboraviti domaće investitore, jer u principu u Staroj Pazovi ima možda nekih stranih 100 preduzeća, sve ostalo su domaće. Evo, moram samo još jedno pitanje i završavamo. Vi ćete pred Novu godinu obići tradicionalno porodice, tako koje su malo ovako socijalno ugrožene, uručit ćete im neke poklone, ako se ne vidimo do Nove godine, to prosto kako će to izgledati, šta planirate? Imamo raspisanu javnu nabavku za 1200 najsiromašnijih porodica, ako tako mogu da kažem, gde ćemo dodati tonu i po uglja za zimu. To očekujemo početkom decembra. Znači, kao i svake godine, jer to puno znači. Shvatili smo i vidjeli da to iz iskustva to tim porodicama puno znači. I porodicama i penzionerima, ali tako i penzionerima mislite takođe tradicionalno. Da, to je generalno sve obuhvatano. I znate da vas svi hvale i da kažu da hoćete svakog da saslušate ovde? To je u principu moj životni moto. Ja sam bila u opštini kod vas i vidim kogod je pokucao, kogod je ušao na vrata, vi ste saslušali. Naravno, ja se trudim. Nema povlašćenih. Svaki građanin za vas isti. Jeste, koliko god je to moguće. Zaista se trudim i mnogim ljudima sam pomogao. Retko kada da ne može, ali ima i stvari koje ne mogu se pomognu. Ali bar ta neka lepa reč, odnosno razgovor. Prosto ja sam dostupan i na ulici, kod kuće moje i prosto živim. Jednostavno kako sam i živio. Jedan normalan život, da. Hvala vam puno što ste bili moj gost večeras. Vidimo se ponovo ovde. Poštovani gledalci, ja vas pozdravljam do sledećeg petka. Prijatno večer.